da zbija kako nije. Ja sam mislio ovo je pana dođe. Imam pošti neko. Ima još gore malo. Kao prava familija, svi se veselimo, mešaju se suze. Ne budete, vidite se koga suze. Kao prava familija, svi se veselimo, mešaju se suze. Ono svi vino. E, stavio ba. Palilo se zakoračila 5 dolje. Jebe, skubi mi u kratko, ja. A zakoračila sam, leti stol. Odem ja sam ili. Uvečno. Da si valci kad mi tam terenu. Kaj, žulja? Žulja, da. Trebala mu kurac metat. Bi trebao kako, da imam puno jedna karate. Nisam bio pikalo od govu. Hello! Da. Sad treba popraviti frizuru kod da je petarda pukla u glavi. Vrsto, što te pogodite? Ja, Bože, stvarno ti se mene glava. Ajde. Crvena mi glava. Ti se kone majmu kaj ima crvenu ricu, ne znam kako ima lice. Ovo bomo na YouTube, jel? Kako se naći? Ti gali kradu grožđa. To napi. Krađa grožđa se mu zvala. Stojica. Da. Pa kaj boš kodar gledal, da krademo grožđe. Da? Ajde da sam vidim. U Zagrebu, Berevu, Građu, Zbilja, Cigale, Bred. Što se čovjek po me sriću? Ja, vidim. Ne mre hodati čovjek. Ne mre hodati. Da, ovi njegi. A? Dok sam u Zagrebu. Ja, da dedu malo poslikamo. Gore rado. Gore, dok on dojde, opet. What the hell? Hoću da še kretu. Strgal si stola. Čoška je strgala. Strgala je čoška na stolu. Ovo, smeće se. Marko, smanji malo glavu, ne vrtu loj do popetku. Gledaj, bilo sam i kantu. Dođeš kad sam ja!
Dragim prijateljima, ovaj din dobar provod u svatovima kod naše djece žele prijatelji Vuković. Pjesmom Prije moja kako ćemo. To! Prijatelju, lako ćemo. To je za Boška. Ja prije nikad. Ajde, Bošina. Ja,